Državni Dragačevski sabor trubača održat će se od 13. do 15. augusta u Guči, a ove godine slavi 60 godina saboraških uspomena. Majstor trube Dejan Petrović je ove godine muzički urednik festivala. Koliko će se orkestar i trubača ove godine boriti za laskavu titulu prve trube Srbije, s obzirom na pandemiju, pod kojim uslovima će sabor biti održan, da li su potvrde o vakcinaciji i negativan PCR test obavezni i za učesnike i za posetioce jubilarnog sabora u Guči. Sve su to pitanja za Dejana Petrovića, on je moj gost. Dobro jutro, dobro mi došao. Bude te našao. Je li bilo spavanja noćas? Pa malo, dovoljno. Dovoljno, jel? Pitam zbog proslave u Aranđelovcu. Nije ti prvi put, sinoć ste svirali za olimpijsku šampionku Jovanu Preković. Kako je bilo? Bilo je super i na moje veliko zadovoljstvo je zadovoljstvo i čast mojih momaka iz benda. Baš nam jako bilo puno srce da sviramo za nju i za njene sugrađane. Baš smo dali od srca maksimum, nekako drugačija svirka bila, drugačija smo se osjećali i stvarno je prelepo bilo i kad je ona stigla i ona je divna, je sjajna devojka. Ja sam je prvi put juče upoznao, pratio sam tokom takmičenja koliko sam to... Jesi vidio koliko je bila emotivna i koliko je sve to značilo? Pa ne samo ona, ja moram stvarno pohvalim sve sportiste i ljude koji su doneli medalje i ljude koji nisu doneli medalje. Ja su oni sa istim žarom i željom otišli tamo, neki su doneli medalje, neki nisu ništa manje, ovi nisu vredni što nisu. Tako je, kažu da je Novak jako teško podneo. To se i videlo, ali mislim svaki čovjek koji voli ovu zemlju i kad srcem radi za ovu zemlju se vidi da stvarno radi od srca. Nije ti prvi put, mnogo puta si svirao za naše proslavljene sportiste i to je nekako posebna vrsta svirke. To ne može, jel tako, da se uporedi ni sa čim drugim? Pa, znaš kako, sad ću ti objasniti, kada smo svirali zadnji Novakov turnir, kada je bio, kada je doneo pehar u Beograd, smo svirali doček njemu i novinare su me pitali zbog čega si toliko uzbuđen. Toliko svirki imaš iza sebe i kome si sve svirao. Da, i kome sa svetskim facama svirao i svetskim sporticama, ja kažem, jeste to sve, ali on je moja krv i jednostavno, to je drugačije. Stvarno sam imao i tada sam ga prvi put upoznao i veliku čast, zadovoljstvo. Stvarno je što smo svirali i to je nekako drugačije. Ja stvarno volim ovu zemlju, volim ovaj narod, poštujem sve ostale zemlje, poštujem sve ostale narode, ali ja sam Srbin i moram prvenstveno poštovati svoju zemlju. I juče si, pretpostavljam, i pratio ovaj doček ispred Skupštine grada i mislim da je Mikec baš rekao da srce mu nije tako kucalo u tom finalnom trenutku, u toj finalnoj borbi, kako mu je zakucalo kada je došao kući. To je upravo ono što ti pričaš. Svirao sam mnogim svetskim zvezdama i sportistima, ali je drugačije kad sviraš za Novaka, kad sviraš za naše sportiste. Ja ću ti objasniti iz moje neke perspektive. 2010. godine, kada je bila 50. jubilarna Guča, je bilo prvo međunarodno takmičenje za prvu trubu sveta, gdje sam ja kao pobednik iz 2009. predstavljao svoju zemlju. Bilo je nekih 18 ili 19 zemalja koji su se oborili za tu prvu trubu sveta. Isto delim mišljenje sa njim. Jače mi je srce kucalo kad sam došao kući i kad su me sačekali moji ljudi iz mog grada, moj komšiluk i moja porodica i negde isto sam ja to osjećao kao što su oni osjećali sada ili na bilo kojim prvenstvima gde predstavljaju svoju zemlju. Ja kada sam branio boje svoje zemlje tada 2010. godine, isto tako jedna velika obaveza i čast bila, ali Bogu hvala, završilo se to sve pobednički i kako treba. Evo sada 60. jubilarna Guča. Povezan si nekako i emotivno sa Gučom i tvoj otac je svirao u Guči. Najmlađi si dobitnik majstorskog pisma. Šta se promenilo od tada do danas, pre nego što krenemo na sve ono što nas očekuje na ovom jubileju, šta se promenilo? Kako gledaš sada? Promenilo se drastično toga. Moje neko mišljenje je da je u nekih
zadnjih par godina Guča malo krenula nekim putem, po mom nekom mišljenju, koji ne bi trebala da ide. Od ove godine ta ekipa ljudi koja je preuzela organizaciju Guču, to su i mlađi ljudi i negde ljudi koji su željni i voljni da taj sabor povrate. A šta ti se nije dopalo? Pa gledaj, morali bi da odvojimo ceo jutarnji program da krenemo da nabrajamo stvari. Za tebe imamo vremena ovde koliko hoće. Je, dobro, ok. Ako ne žurimo, nego samo da ne budemo dosta nekih stvari. Prvenstveno, za ovu godinu imali smo kratko vreme. Ja sam pre nekih mesec, nepuno mesec i po dana izabran za muzičkog urednika. Ne bavim se generalno na saboru nagradama i takmičarima. Niti mi je to interes. Interes mi je sabor kao sabor. Ne s ove godine, nego narednih još 60 godina da taj sabor se vrati na neki kolosek koji mi je išao i da se vrednuje i poštuje narodna tradicija, da se to proglasi negde za kulturno dobro ove zemlje, što i jeste. Imaju informacije da sam ja član žirija. Nisam član žirija, niti ću biti. Šta je tvoj zadatak? Moj zadatak je organizovanje muzičkog programa na Saboru trubača i negde što smo uspjeli da izguramo je da smo ove godine doneli zabranu za te dane Sabora da neće biti pod šatorama druge vrste muzike sem trubačke, da kafići, lokali neće puštati drugu vrstu muzike sem trubačke. To je masa ljudi koja se žalila od ljudi koji su dolazili širom sveta i širom ove zemlje. To se pretvorilo u nešto drugo u određenom trenutku. Izvini, nisam te čuo. To se pretvorilo u nešto drugo u određenom trenutku. Tako je. Svi ljudi koji su tamo, ja sam ove godine, možda bude sledeće, možda bude narednih pet, nebitno, ljudi moraju da shvate i ljudi koji su bili i koji će dolaziti u organizaciju tog sabora, moraju da shvate da je sabor iznad njih i njihovih ličnih interesa i njihove lične zarade. Ja sam kao neki moj skromni doprinos za ovu, za ušao kao muzički urednik u tu organizaciju, bez ikakvog honorara, bez ikakve nadoknade. Znači, hoću neko svoje znanje i iskustvo koje sam stekao raznim i koncertima, festivalima, da pomognem tim ljudima da se to vrati. I kao što se rekla, iskrenim srcem. I ove godine smo moji momci iz benda i ja rešili da koncert koji ćemo držati u petak 13. bude gratis. Znači, jednostavno da ne bude teret ni organizatorima, ni ljudima koji se bave organizacijom. Jer je stvarno taj budžet Guče doveden do nekog ozbiljnog minusa. I želimo da se to stvarno vrati na neki nivo koji je pre bilo i da ljudi dolaze na taj sabor onako kako su predolazili. Koliko je orkestara najavilo učešće u festivalu? Ove godine je trebalo da bude 18 u takvičarskom delu. Biće 17 zato što je jedan orkestar prijavio da je par članova pozitivno na koronavirus. Stranih orkestara, to jest inostranih orkestara, će biti ove godine, nažalost, dva iz prostog razloga zbog ove pandemije i slabije bio odziv iz tih zemalja koji su predolazili, ali se nadam da sljedeću godinu, kao 61. sabor trubača, ćemo imati stabilnu situaciju što se tiče pandemije i da će se broj tih inostranih orkestara vratiti na ono što je bilo jednak. Baš si našao trenutak kada ćeš da se uključiš u organizaciju M Korona, M Jubilej, to je priličan pritisak. Da izguraš sve to što želiš. Znaš kako, ne mogu. Nije tu ono što ja želim. Tu je tim ljudi koji zajedno sedimo i pravimo planove za dobrobit tog sabora. A želiš dobrobit, tako želiš. Naravno da želimo dobro. Imali smo jako kratko vreme, nismo uspjeli ništa da drastično nešto menjamo. Da kažem, prosto krećemo sa nule od ovog sabora. Imamo plan da već od septembra, oktobra krenu sastanci, da se već unaprijed nepuno godinu dana zna koji je to termin za Sabor trubača Guče za sljedeću godinu, da se ne čeka, ako što se čekalo prethodnih godina, da se opštava u julu kada je Guče, nego da se zna pre. I mislim, 99% ono za što se ja zalažem za taj takmičarski deo, da će nagradni fond od sljedeće godine biti znatno, znatno veći, da se takmičar u Guči neće takmičiti samo za trubu
pre svega izborio sam se ove godine da to i te trube koje dobiju tamo u Guči budu trube koje su kvaliteta i na koje mogu ljudi da sviraju, a da ne budu, na primjer, ja moram javno da kažem da sam ja za prvu trubu svijeta 2010. godine dobio trubu koja košta 200 dolara, koja je kineska truba i koja nešto ima ni sa jednom mogućom trubom na ovoj kugli zemaljskog. Nebitno je, nagrada je nagrada, ona meni stoji draga kao da je 200.000 dolara, ali opet ako ljudi dobiju tu nagradu, treba već da mogu da iskoriste tu nagradu. Tako da, nagradni fond za sljedeću godinu će biti drastično veći, bit će i u novčanom smislu. Tako da nek se polako orkestri spremaju za sljedeću godinu, bit će to baš onako prijatno iznenađenje. Pa to kada kažeš nije bitno od čega je, ona meni vredi mnogo više, ali negdje je i važno, evo to je ista stvar kao i sa sportistima, važno je da dobiju neku novčanu nagradu. Naravno da je važno, ali ne mogu da kažem da... Iako i njima znači svi da ne dobiju ništa i da je ta medalja od papira, ona znači... Naravno, da je to obična zahvalnica na papiru, ali opet... 50 godina je Guča, mislim da je stvarno bio red i tada i već sada koliko sabor postoji, znači neko ako je sponsor te nagrade, on mora stvarno da se za taj sabor isprsi i ako želi da bude sponsor tog festivala, da makar kupi neku trubu na koju taj neko ko dobije koju može da koristi. Tako je. A rekli smo, ti nećeš biti član žirija. Neću biti član žirija, to je bila dezinformacija. Pošto se već neke kolege bave time da im pomognemo oko nagrade, znači ne bavim se takmičarskim... Kako misliš da im pomogneš? Pa razne urgencije. Da, evo sad javno kažem da... Možeš li nešto da završiš i to, jel? Da, znači nemojte, nisam ja ta adresa. Adresa koja vam je za nagradu je rad i vežbanje. Ove godine ne znam svih tačno pet imena, prezimena. Mislim da je Bojan Suđić predsjednik žirija. Dimitrij Golemović, da ne bi nabrajao, zaboravit ću sigurno nekoga. Znači, ljudi su ljudi koji su iz muzičke struke, znači nisu ljudi koji se ne razumeju u muziku. I mislim da je pet članova stručnog žirija i pet članova žirija publike za Zlatnu trubu. Što se tiče uslova i mera, najavljaju se 50.000 ljudi. Kako sam ja čuo, već sam sinoć dobio informaciju da je već sinoć ima dosta naroda poguči, što ljudi koji se organizuju poslovno tamo za doček, za početak sabora. Što se tiče mera, bit će kako i gostima, tako i nama izvođačima. Šta je to, vakcinacija, PCR test? Koliko ja znam, uslovi su antigenski ili taj brzi test PCR ili potvrda o prelaženoj bolesti ili potvrda o vakcinaciji. Ništa se nije tu menjalo. Mislim, nije. Mi smo sad, evo, pre 7 dana svirali Lake Fest u Nikšiću, da je isto to što čeka sada u Guču, vjerovatno, pretpostavljeni Beer Fest i sve velike festivale, ko što je bio Exit, jednostavno takve su mere i to se mora ispredovati. Radujemo se Guči, vašem koncertu u petak 13. Krenuli su nastupi bili, nastupali ste vi kao bend i po Crnoj Gori i po Srbiji, onda je u jednom trenutku otkazano, ali tako, kakva je situacija sada uopšte? Mislim, nekako mi deluje da su svi na to već navikli, niko se više i ne nervira, eto, otkazuje se, ili ipak... Za Crnu Goru me pitaš. Generalno, da. Čini mi se da su u Crnoj Gori bilo otkazano. Da, mi smo trebali da radimo 24. jul Top Hill, međutim, tih 7 dana je bilo su otkazane te manifestacije koje su prostori koji su radili posle 12 sati. To je sad vraćeno sve. Mi dalje sve termine koje imamo radimo, za sad koncerti stoje. Posle Guče je Beer Fest, imamo koncert u Brusu, Ivanjica Nošićijada, tako da za sada to sve stoji. Ja se iskreno nadam da neće biti ponovo isti scenario. Eto, to je moja samo želja i nada, a vidjet ću. Dakle, planovi dosežu otprilike tu u narednih 15 dana. 15 dana i to je to. Mnogo ti hvala što si
Hvala tebi. Ja moram samo da ovom prilikom da kažem da smo pre 7 nekih 10 dana izbacili novu pesmu koja se zove Slatka mala. A, dobro, dobro, vidiš kako mi je to odove. Ušla sam u guču skroz i potpuno sam te stavila u ulogu umetničkog direktora. Naravno, da, super. Da najavim, tako da Slatka mala. Slatka mala. Dobro. Eto, iskoristim priliku da svi gledalci... Evo, imamo i spremno. Eto, vidiš. Čekaj malo da čujem, pojačajte. Možemo da zaigra. Teško ću u ovoj suti. Uzite malo da čujemo. Trebaš mi. Moje srce ubrzano puca. Ova pesma smo uradili za seriju Zlatni dani i ujedno smo iskoristili njima kao pesmu za seriju i ujedno kadrove iz serije da napravimo ovaj spot i onako baš super ispalo. I lepo je sjajno, ritam je odličan. Već je baš onako za... Već smo je sinoć prvi put u Aranđelovcu svirali. Već zadnji refren ljudi pevaju sa nama, tako da baš mi je drago i mislim da će biti jedan lep hit. Vaše sve je na prvo slušanje.